вземавате да разрешат своите резонни върха трябва Джона, сеньори, сеньори, навате прего tutti. Moderато катавилно прего Бургерси, ladies and gentlemen, how do the Geben? Право да ви кажем, изненади ме киша, надал съм се да ćemo да budemo svi obanjeni, pa vaj da ripnem u bazen, kad kiša pada. Ne se primeti. Nisam dugo bio na ovako veliki skup i onda ću da ga iskoristim kao politički skup, gde ću da izložim svoj program za sledeći izbori. Znate da sam ja član jedne partije koja se zove Gledaj svoja posla i taj partija gde sam predsjednik sledeći izborima. Glasajte za mene, zbog mene vam neće bude bolje, a mene hoće sigurno. Glasajte čisto da vidim da li vlast možda me promeni. Ako me promeni, glasajte još jedan mandat za mene, čisto da se vrnem u prvobitno stanje. I glasajte ljudi za mene, zbog mene, jer samo ja znam kakva mi kuća u Beograd fali. Hvala. Ja znam da ovaj program možda neće uđe baš u skupštinu, jer ja sam pisao sam i beležio sam neke stavke i problematiku na naš politički život i imam osvrt na događaji koji se tiču na braću koji se zovu gejovi, takođe i geovke, od nas prosto rečeno pederi. Kad je krenuo onaj, tako reći, miting da se održi kod nama u Beogradu, gde su na prvi miting dobili tepanje od zvezdini navijači, ja sam lepo napisao u novine koje su objavile skoro sve, objavile su i Deutsche Welle, i Žimam Žibao, i TV Novosti, i iz Leskovac, ovaj naša reč, sve su objavile. Lepo sam napisao, braćo pederi i sestre lezbejke, nemoj da provodite kroz Srbiju, jel hoće da biju? Hoće, brate, da vate da biju na versku, na raspu, na muško, žensku, na kakvu hoćeš osnovu. Nemojte da vas zavara naše psovanje u dupe, to je čista propaganda. Ne znam kako sam shvaćen u skupštinu. Ako znate, ja sam imao predlog iz ovo glasanje, pošto znate da kod nas glasanje se vrši s one kartice, a naš narod je sumnjiv, čim su karte u pitanje, odmah misle da su obeležene. Tako da jedna moja koleginica glasala čak iz Bodrum, mokra od plažu, morala je da dođe, mogla struje da gute, pa kod nas malo pre kad pade kiša. Ja sam lepo napisao jedan predlog za predsjednika, to sam praktično pisao glavnom uredniku RTS-a, pošto mi prenose tu i zajebanciju. Lepo sam napisao: dragi uredniče na RTS, ja redovno i uporno pratim TV seriju Skupština. I mogu da mi se kažem da mi se mnogo dopada taj serija. Najviše mi se dopadaju glumci, a povrh toga najviše mi se dopada kako su obučeni, njihove kravate i odela. A sve u principu mi se najviše dopada što su svi zajebanti. Vidim da imate problem s ovo glasanje na karte, pa mi predlažem da se glasanje vrši na sledeći način. Da se ujutru podele đevreci na poslanici, taman onoliko koliko treba da se amandmana usvoje. A kod predsjednika Skupštine, to je predsjednicu trenutno, da se zabodu dve motke. Motka za i motka protiv. Glasanje će se vršiti na sledeći način. Što će poslanici moći da nabace đevrek na određenu motku. S tim što će uzdržani poslanici imati pravo da pojedu svoj đevrek. Kad se glasanje završi, svi đevreci može se poklone na narod, da i narod pojede nešto od poslanici. Ako se i tom prilikom uhvati neku krađu, motka za i motka protiv mogu se koristiti za tepanje istog sa uzvicima: majke ti ga lopovske nabijem, dokle bre? Jel može? Znao sam. Što sam ja rešio da se bavim s politikom, ljudi? Zato i što vidim da ne mogu za leba da zaradim s poštenim radom. Jeste, ja sam radio i u Rusiju i inostranstvo, svuda sam bio i morat ću jedan nemili događaj da mi ispričam posle 6 meseci kad sam se vraćao iz Rusiju. Zaradio sam debele pare, preko 300 marke sam doneo kući
Ulazim u kuću, nisam se javio na ženu. Ulazim, nema gu žena, nema gi deca. Hajde kroz hodnik, nema nikoj. Hajde na spavaću sobu, iza vrata se čuje, što ne bi smelo da se čuje kad ja nisam u spavaću sobu. A ja nisam ni u spavaću sobu ispred, hodnik sam. Čujem, Boga mi, otvorim vrata i vidim. Na moj francuski ležaj sipo vranje, neko se kerebeši s moju ženu na moj ležaj koji sam otplaćivao, na 12 meseci na onoj kamatu zateznu uđeš, ne možeš ti izađe. Mene mi krv udari u oči, ja li ću krvarim po Rusiju, a ona ovdje ja se kerebeši da mi krši nameštaj, ne drugo. Istrčim u baštu Paradajz, pored Paradajz Pritke. Izvučem najdemlju Pritku. Uletim, ripnem od kreveta do zgorke, pa udri, jao, nema jao. Udri, jao, ko je jao, ko ćeš jao na namešta, jao. Udri, puće Pritke, Izađem napole da pravim pauzu, zapalim cigaru da odmorim. Još ću gi pijem, samo da odmorim. Taman zapalim cigaru, kad na kapiju odavlije ulazi moja gospođa, nosi torbe, cegeri od pijac i od vrata vika, blago mene ti li stiže. Reko, stigo. Kaži, Dragička, došao ti brat iz Švedsku sa snajku Elizabetu, pa legoše u našu sobu da odmore. Od tad ne razgovaram s brata. A snajka Elizabeta i dan danas mu ne je jasno što mi u Srbiju ubijemo ljudi kad se vole. Hvala, neću više, ima još. Živjeli!